Dalje, u Odžacima se priprema rekonstrukcija i dogradnja sistema za pripremu pijaće vode. Koliko je to važan projekat, zna Zlata Vasiljević koja nam se još jednog ovog jutra javlja iz Odžaka. Zlato, kakvog je kvaliteta voda u Odžacima? Dobro jutro vam još jednom želimo. Evo sada se nalazimo u fabrici za proizvodnju pijaće vode u Odžacima. Ova fabrika pijaćom vodom snabdeva stanovnike na teritoriji samog mesta Odžaci. Dnevno se, u sekundu se proizvede 30 litara vode, a šta će se sve raditi i kakvog je kvaliteta vode, voda to ćemo čuti od našeg gosta. Sa nama je Milorad Stanišić, pomoćnik predsednika opštine Odžaci. Gospodine Stanišić, prvo dobro jutro. Dobro jutro i vama. Evo, rekao sam, 30 litara vode u sekundi se proizvodi ovde na fabrici vode. Kada je reč o potrošačima, koliko je domaćinstava trenutno priključeno na fabriku vode? Trenutno na fabrici vode u Odžacima je priključeno negde preko 3000 domaćinstava. Kada reč o kvalitetu vode, znamo da Vojvođani piju vodu koja je loše kvaliteta. Najveći problem jeste arsen. Vi nemate problema sa arsenom, ali imate neke druge probleme. Da, što se tiče vode za piće, u Odžacima je voda hemijski i bakteriološki ispravna, ispunjava sve parametre higijenskog zavoda o ispravnosti vode za piće, ali mi Odžačani imamo problem sa vodom zato što je voda ima veliku tvrdoću i korozivnost. Kada reći o nekim planovima za naredni period, vi pripremate nekoliko značajnih projekata. Šta je sve u planu da se radi kada reč na poboljšanju vodosnabdevanja u Odžacima? Što se tiče, opština Odžaci je započela i radi projekat dogradnje i rekonstrukcije postojeće fabrike vode. Znači, za nas što se vidi fabrika vode, ona će se kompletno rekonstruisati, izgradit će se novo postrojenje za tretman pitke vode kako bi se tvrdoća sa trenutnih 40 nemačkih jedinica spustila na neki 10 do 15 stepeni, tako da nećemo imati više tvrdu vodu i nećemo imati tako agresivnu vodu. Ta agresivnost, to jeste ta korozivnost vode koja je sad, ona se najviše manifestuje na uređajima, na bojlerima, veš mašinama, mašinama za suđe. Što se tiče drugih projekata, opština Odžaci je završila projekat za zamenu azbest cementnih cevi u naseljenom mestu Odžaci, to je negde oko 50 km mreže vodovodne, znači izbacit ćemo postojeće azbest cementne cevi i također smo završili projekat mernih mesta. Merna mesta će meriti protok količine vode koja se proizvede na fabrici vode u Odžacima i kod krajnjih potrošača. Znači, da li postoje gubici na mreži ili ne postoje. Što se tiče planirano postrojenje za preradu pitke vode koje će se rekonstruisati i dograditi, sa sadašnjih 30 litara u sekundi povećavamo na 60 litara u sekundi. I sada nismo imali problem sa isključenjima vode, a neću imati sigurno ni u narednom periodu, zato što idemo sa povećavanjem proizvodnje. Sve su ovo značajni projekti i značajne investicije koje vas tek očekuju. Vredne su to investicije, kako planirate da ih finansirate? Pa, vrednost ove investicije negde preko 4 miliona evra. Opština Odžaci će konkurisati kod viših nivoa vlasti i gde se nadamo da ćemo dobiti odobrena sredstva, pošto je ovo za našu opštinu jako veliki prioritet. Sada radite projekte, da li onda realno da već sledeće godine pokušate da obezbedite sredstva i da krenu neki radovi? Pa, mi spremno u opštini u toku decembra meseca očekujemo da će projekat za omekšavanje vode biti gotov, tako da u januaru prve konkurse očekujemo spremno na kojima ćemo konkurisati i nadamo se da ćemo proći i rešiti više decenijski problem građana Odžaka. Evo vam hvala na uključenju u naš program, hvala na svim ovim informacijama. Evo, bile su to najnovije informacije koje su vezane za planove kada je reč o rešavanju problema kvaliteta vode i vodosnabdevanja u Odžacima. Planira se mnogo toga, kako na samoj fabrici vode, tako i na vodovodnoj mreži, a naredna godina svakako će biti godina kada će opština Odžaci pokušati na konkursima viših nivoa vlasti da obezbedi sredstva koja su potrebna za ove i tekako važne investicije. Studio. Naravno da su važne. Hvala ti, Zlato, na ovom javljanju, pa se čujemo uskoro.